Srce mi lomi, duši ja sam me zvori. To možeš samo ti. Tako ja znam ona upadne na naj, na naj, na naj. Me... A ona ko... Upadne na naj, na naj, na naj. Jako? Ona upali, upali svetlo. Da se pleskamo u noći. Ej, Emanuela, to nap... upali svetlo i da... To baš, upali, upali svetlo. Upali svetlo... Pleasne. Da, to mu kažem. U noći. A kada upališ svetlo... Ano! U noći. Kaži da sudbinu mi... Ali nastavno ja! Čaj, druga. Nađi novu ljubav, ljubav nebo. I niko neće znati šta je s nama. A ja sam još na nogama. Znam da negde posle tri da se sve drugovi pije maleno. Ti me košaš pa prenom. Svaku noć mi tražim spati.